Ljudi, danas imamo Minecraft. Ovo tek sad snimam video Minecrafta. Biće još. Ovo nešto neće. Dobro, mislim da sam ovdje bez 6 zakupa. Protiv jednoga. Znači... Izaći ćemo neko čudovište. Neko je tamo čudovište. Ovdje sam ljudi počeli da pravim neku moju kuću. Nedovršenu. I zato treba puno drveta. Jedno drveto. Dobro, idemo našu nezavršenu kuću. Beži, Nikola. I evo je naša nedovršena kuća. Tu imaju baš puno čudovišta. Ne znam više da nađem stvari. Da popnemo se malo ovdje. Evo ga jedno. Samo da ima nešto. Evo ga ćemo drugo. Da taman posjećamo. Evo te kumbre. Ti bre, skloni se bre, zombi. Zombi bre. Si bre skloni. Ubit ćeš me. Bežim. O, mrtav sam. A stvari mi je ostalo tamo. Dobro, nema veze. Ćemo ponoviti igramo. Šta bre mi naučeš? Matko jedne, sad kad ti dođem gore da grbusa si. Sad kad ti dođem na grbusa si. Njau, šta mi naučeš? Kako si ti uopšte mačka? Alo, mačko! Da li sam? Ćemo izaći. Ne znam gdje mi je ona kuća. Kome bre, omnazam je neko. Beži bre, pauče. Počeo si bre skloni. Ono da bežim. Aj, bre. Jo, ne mogu da pobegnem. Jedno srce, ovo je bot. Dobro ljudi, imat ćemo još epizoda. Znači ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!